Smaljio di flamingo ovde. Danas ću se igrati vani. Iću po par drugara, pošto ne mogu sam. A Miloš je na treningu 4. Pa eto, čisto da znate. Iću možda za Nikolu, Mirka ili nekog tako. A sad ovde ja... Sad sam uzao od svog brata pola marke. Želi da sklonite da sam kraljevac. I nisam. I rekao sam da sam uzao pola marke. I ja nisam kraljevac. Što me gleda? Nisi kraljevac. Imam pola markice, izvinite, ali ja nisam ljevak. Samo je sve izlazili. Pola markice ove strane. I kupit ću pakicu. Rekao sam brate da neću ništa. Glup kup. Ej, šte? Da neću ništa glup kup. Paket nije glup. Napišite u komentarima da li je paket glup i... Malo lajkujte moj videa, jer stvarno ja vas volim, a i mnogo cijenim da ste vi lajkujte, ali ne morate vi ako nećete, ja vas ne tjeram, ja ovo snimam radi sebe i radi vas ako želite gledati, mislim ako ne želite šta ćete vi ovdje uopšte. I da, ako vam se ne sviđa, nemojte dolaziti, eto, to vam je primjedba. Da, ne znam šta ću, sad ću malo, hoće se opet biti sad serijal, igram se vani, neki misle da je to glupo i me boli i me briga, dakle drugi misle šta ima, to jest neki misle šta hoće, da, sad ja ovdje uzim paket i onda kad uzmem, ja se vratim da vam javim kako je bilo i šta sam dobio. I ljudi, razmišljao sam da li da obučem dok se ujaknu. Ali skonto sam da ne trebam to i eto. E, ja sam rekao da će se vratiti kad kupim pa. Dobro. I ljudi, sad sam kupio. Otvorit ćemo ga zajedno, može. Evo, ovdje ćemo ga otvoriti. Stavit ćemo lopticu. E, sada ćemo, kako ću ovdje. Može, znači, izvinite ako je loša. Daj mi nekog dobrog. Vi vidite ko je. To jest koji su ovo igrači. Ja ne vidim, možda i vi ne vidite. Ne ves, prvi je... Eriksen! Drugi je... Okej, Torres. Sljedeći je... Okej. Sljedeći je... Lewandowski, idemo bre! I ovaj je... Vidim ga već. Srećan sam, zadovoljan sam. Imamo dobrog Eriksena i Lewandowskog. E, sam liđa poredamo. Ovako, Torres je zadnji, ali super igrač uglavnom. Ovako. Ide sad Eriksen. I ide ovdje. Sam da ih vidim. Ok, Lewandowski. Znači, uglavnom sam dobio Torresa. Ovaj, zvaćemo Gargamel, ovaj, ne znam, nijem, zvaćemo ga Winspiel, Eriksen i Robert Lewandowski. Eto ga je. Ima li još? Evo kao neka koda, nije veze, evo, ako vi želite, pauzirajte i onda ukucajte tu kodu, šta ja znam. I da, eto, to je tu, a nije kraj video. U Lewandowski. Srećan sam i to veoma. Vala, ja Lewandowskog ne dajem za nikoga. Mislim, nije mi on omiljen i prvi mi je Messi, ja imam ga. Pa mi je drugi... Drugi, ko je meni drugi ono? Aha, Kane, da. Harry Kane. A možda mi i onda postane Lewandowski. Treći. Ali uglavnom ide Messi pa Kane. Kane sam uzao sam zašto je to toliko meni dobal cuka. I da, ali idemo odna ove male golove. Ja ću pokušati postaviti kamericu. Možda ću je staviti na ustati i sad ćemo vidjeti. Sada hajde. Ja sam da vam čisto kažem, ja nisam precizan. Ja prvi sud da danas će biti. Uši,
kakav je gol. Znači, lupam je ovdje. Samo da vam postavim. Tu. Gledajte sada ovo. Aj, ne! Aj, gos! Kako sam tu? Ah! Eda. Ne vez, 6 minuta je video. Aj, šutnut ću ovako još jednu. I da vidimo što će biti. Aj, pored stative, evo. Vidite, dobri su onako golovi. Dobro spečani. Šetao sam s Milošem na pečane. Gdje su bilo prošle video ovdje, ja ga kažem. Ovdje. A ponekad mi i dođe tu. U 90 uvijek. Ali inače, promušim sve i... Ćao. To jeste, lopti čao. Aj, ovom videu. I ljudi, to bi bilo sve što se tiče današnjeg videa. Igrao sam se vani, ali nažalost išao sam samo kupiti. Doću ovdje malo poigrati. A ja sam našao every day. It's every day, bro, with the Disney Channel flow. To je od... I deli... Bog zna od kada je ovo. No vidi, aj za kraj ćemo... Sam da otvorim. Točka, ja moram ovo ostati. Vidite, lije se. Da vidite. E, sad se lije. Vidim sad. Ej. Etke, to bi bilo sve što ti znači gleda. Ostaćete like, subscribe, mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao.